Bojana, bliži se Nova godina, kakve planove očekujete u 2024. Pa, očekujem dobre planove. Inače, da bi bili dobri planovi, moramo dobro da ih isplaniramo. Tako da tim oko mene i svi smo pozitivci i naravno uvek razmišljamo i pozitivno, što je i najbitnije. Želim u novoj godini da sve bude veselo, lepo, opušteno i da se nikad više ne povrate one godine koje su nekada bile, prethodne ove koje su bile, da više nemamo problema sa zdravljem i da samo pevamo i da se družimo. To je naravno i najlepše i najbitnije, a kako ćete provesti? I to je naravno i moja želja za sve gledaoce, znači to ja im želim od srca, puno ljubavi, puno provoda, puno lepih trenutaka i da uživaju. Eto, kako vi lično provodite najluđu noć? Pa ja radno. Radno uglavnom. Vidjet ću gde tačno ćemo biti, ali ima 4-5 ponuda, ali vidjet ćemo gde ćemo završiti za doček. A kada je repriza u kućnoj varijanti? Ipak ću reprizu u kućnoj varijanti. Kako izgleda repriza u vašem domu? Pa što se tiče u kućnoj varijanti, jel? U kućnoj varijanti ne sećam se. Ali volala bi... Znači, toliko je burno. Jeste, ali volala bi stvarno da tu reprizu bar budem sa porodicom i u kućnoj atmosferi. Što kažu ljudi, u pižami. Da odgledam neku emisiju, dobro. Pa da, pižama partija, obavezno. Ćerka je krenula muzičkim stopama? Jeste. Krenula je i nadam se da će uspeti u svojoj karijeri. Ja sam i tu kao podrška, znači sve što bude trebalo ja ću učiniti za nju, tako da moje samo da je guram napred, nikako da je smetam, da je ometam, a sve njene želje koje ona bude imala, ja ću se truditi da ih ispuni. Koje savete je uzela od vas? Ona je, koliko se sjećam, i sama pisala pesme? Jeste, ona i sama piše pesme i to odlično piše. Na moje iznenađenje, evo baš juče smo nešto sedeli i pričali smo, ona kaže, mama imam novu pesmu. Kako imaš novu pesmu? Da čujem, ona mi je otpevala onako. Tako da lepo piše i ima smisla. Ima, Boga mi, smisla za muziku i za pisanje. Kada napiše jednu pesmu za mamu? Piše ona i za mene. Ona ima jedno od svojih 30-ak pesama. I onda kaže, mama, ovo je za tebe. I onda čujem, evo sad bi je napisala jednu pesmu. Baš pred večerašnju emisiju. Pred večerašnju emisiju, tako je. Napisala mi je pesmu, ali to ću realizovati, Bože zdravlja, posle nove godine. Bojana, koja je najbolja pesma za doček nove godine? Pevaj, nek se... Hvala najljepše, puno sreće u novoj. Hvala vam puno. To je, moram da vas pitam, obzirom da nekako na kraju godine sumiramo utiske onome što je iza nas, da li postoji nešto što ste poželili da vam se ostvari u ovoj 2023. a da se jednostavno nije ispunilo? Pa nema. Meni su se uglavnom sve želje ostvarile, tako da ja sam zadovoljna sa ovom proteklom godinom. Nadam se neka bude i sledeća ovakva, ja ću biti zadovoljna, prezadovoljna. Uvijek postoji ona fama oko Deda Mraza. Da li je Deda Mraz nešto vama donosi? Da li uopšte, kakav vi odnos imate prema poklonima? Prema poklonima, ja volim poklone. Meni je dovoljno da mi donese neku ružu, ali od srca. Ako je od srca, ja sam prezadovoljna. Tako da nisam, znaš kako se kaže, poklon se nikad ne gleda u zube, ali ja volim, znači kad je nešto od srca, pa makar i lepa reč i ružica, ja sam zadovoljna. A šta vi poklanjate? Ja poklanam puno ljubavi, puno podrške, puno veselja i naravno volim da poklanjem i mojoj porodici, to gde god odem ja, na primjer, preko, ja kupim neki poklon, ili parfeme ili tako nešto, oni to volim. Znači, što više nastupa preko, to više... Pa dobro, ja uvek se trudim nešto da donesem mojoj porodici, jer ipak ja sam takav tip, volim da moji budu srećni, pa makar na trenutak. Znači da ste dobri bakšiši na nastupima? Naravno, radi se punom parom, tako da ne žalim se. A kako se bakšiše za novu godinu?
da se nešto razlikuju bakšiši? Kažu cene nastupa se razlikuju u najluđoj noći, a da li je to takav slučaj za bakšiši? Pa dobro, mi smo više, za novu godinu smo više na sceni, radimo za sve ljude i tu je ipak bakšiš u drugom planu, zato što je uglavnom poenta biti veselo, da bude veselo, da bude lepo, da svi igraju, da se svi druže, da se smeju. Tako da bakšiš je tu u drugom planu. Ne možete vi da siđete dole i da pevate za bakšiša, neko vam traži lagane pesme. Tako da je uglavnom programski rad na Novi godini. Da, kad smo eto bakšiša, koji su to kraljevi, odnosno kraljice bakšiša? Dosta se piše u medijima. Pa ima ih puno. Mislim, puno mojih kolega, svi koji dobro rade i koji rade punom parom, mislim, to je i bakšiš neminovna stvar. Uvijek je, sad da ne imenujem tačno A da li vi pamtite neki enorman bakšiš koji ste dobili? Vidite, mene uvek hoće bakšiš. Ja, pa ko je taj, pevam kako, iz duše i srca. Pevate sa emocijama. Ono što date ljudima tu emociju sa pesmom, to je u stvari poenta. Vi pokrenete te ljude na taj način. Tako da oni, vidi se tačno kako uživaju, kako vole muziku i oni to znaju mnogo dobro da nagrade. Pamtite neki, da kažem, značajnu svotu, ne morate sve dobiti? Pa sad, mislim. Ko je bio najviši bakšiš koji ste dobili? Pa mislim, sad stvarno ne znam šta da vam kažem, uvek je dobro, mislim, ne znam kako sad da vam opišem, gdje je bio najbolji, ne sjećam se više, znači svudi je okej. A šta radite sa tim bakšišom? Ostavite za strane, idete u kupovinu poklona? Pa vidite ovako, mi smo uglavnom fiksno plaćeni, pevači je sad bakšiš, to sve zavisi kakav je dogovor sa ljudima koji prave veselje, ali uglavnom bakšiš se ostavlja i muzici i to naravno muzika, muzičari kad vide da vi dobro ih nagradite sa bakšišom, oni vas i časte, tako da to je već veća filozofija. A i oni bolje sviraju, pa podignu i oni. Ja uglavnom stvarno radim sa dobrim ljudima, sa dobrim momcima, sa dobrim orkestrima koji vrhunski sviraju. Tako da gde god smo radili, nikad nismo imali problema što se tiče pratnje, što se tiče svega, stvarno su top, u svakom smislu. I kao ljudi, i kao muzičari, ovom prilikom ih puno pozdravljam, sve orkestre sa kojima sam radila, stvarno su za mene top. Želim vam puno uspjeha i što više nastupa i što više bakšiša u narednoj godini. Hvala vam puno, ja vama želim veliku gledanost i uvek da budete uspješni kao što ste i sad. Hvala.